Sačekajte, ljudi! Ana, da šta, na Maju? Da. Pa dobro, da. Maja je ubeđena da car nju želi ili voli, ono šta voli. Ono što ja znam jeste da... Kaže Filipa... da se više pali na priču sa njom, nek sa tobom. Ono što ja znam jeste da Filipa zaista Maja ne zanima i kleo mi se apsolutno kada smo pričali o tome. Da, ja sam ga pitala, pitala sam ga za Milicu, pitala sam ga za Maju. Pa kaj, malo prezidina, ali sam da rekli da niste pričali da, o meni. Da, pitala ga jesam i to je bilo samo jednom, gde se on meni zakleo da apsolutno nikada u životu ne bi bio sa Majom i da ga ne privlači apsolutno uopšte. Niti da će biti, niti da je ušao sa tim ciljem, niti da ga interesuje. E, to ti govori sve. Nisam ušao sa tim ciljem. Što ti to govori? Ne bih rekla da sam... Filip apsolutno nije davala nikakve izjave što se tiče mene, niti sam ja njemu bila cilj ove godine. Da, ja jesam sumnjala u to. Znam. Dokazat će ti vreme, tu sebe me seći, siki moja, ima da roka, sve u žete. Čekajte, ljudi. Molim te, Maja, pa pričaš 3 sata, pusti me da kažem. Ne pričam, pričam 20 minuta jer me tvoj dečko ili šta ti već dođe. Pošto je bila ovdje tamo u garažu. Ja sam trenutno u situaciju kako jesam. Da, kažu, eto, bila sam na tronu, sad sam na dnu, ali isto tako, Titi. Isto tako, isto tako se ovo može jako brzo da se okrene, pa možda ponovo da se nađem na nekom mestu. Ne kažem da ću biti u vezi sa Dejanom, nego možda se preokrenu neke određene situacije u kući. Ma Dejan zaslužuje nešto mnogo bolje. Drago mi je da pričate o tebi. Tako je, možda imamo neku jaču priču. Drago mi je da verujete u neke stvari. Ja volim da maštam, ali zaista, Maja, ono što ti kažem iskreno jeste da ti zaista Filipa ne zanimaš. Ti to meni pričaš, to ne zanima, mene zanima dalje.